Prijatelj emisije Voda, voda, vodica. Kad ustanem ja sam srećan jer me čeka provod lud. Tata kreće na vežbanja, zdravo dete moje drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Još vina natoči, da pijemo sve do kraja noći. Opa, mašak, vidi, mala dvojka, viš tu tablića me zabušavaš. A tako je, da. Ko me sad zove, vidi dok dobija. Halo, kao, strina, ti si? Šta kažeš? Kad bre, kako? Stvarno? Ma, sredit ću sve, obećavam ti, sve završavam. Pa znaš šta se dešava? Rekla mi sinoživka da je mama, da je nešto puklo i da je krenula u bolnicu. Ja u porodilište. Pa čoveče, ništa nisu pripremili. Hvala Bogu da je srce zalepio ove tapete. Slušaj, a gde su nam? Gde su nam ogrli sa decom? Gde su nam kreveci, ventice? Pa ja ništa nisam pripremio. Ćao, drugari, vi ste tu! Hajde brže na vežbanjac! Sada je vrijeme za vežbanjac. Objasnit ću vam sve, kažem, sve ću vam objasniti. Kada stiže beba, tu frka je prava. Gde da nađem suce ćebe, zabole me glava. Srećam kako loko, moj drugar je stari. Našao mi radnju za dečije stvari. Zato sad da mogu s mačorima svojim malo da treniram i klekove brojim. Gde si profo Ivane, drugaru moj stari? Vidim slava tebe neće da iskvari! Oto, postao si pravi reper, svaka ti čast. Hvala profesor Ivane, hvala ovim divnim mamama i bebama što su došli u naš vežbanjac. Sa današnjim vežbanjcem otvaramo novu sezonu emisije Zdravo dete! Vreme je za bebu! Tako je, a današnji vežbanjac otvaramo trkom mama i beba. Čeka nas puno rekvizita za bebe, mame, mora da budete brze, spretne. Uzmemo jedan rekvizit i stavljamo na svoje mesto. Da li smo spremni? Krećemo, 3, 4, sad! Jao, drage moje mame i dragi vežbači iz vrtića Mačak Garfield, najmanji mačorčić iz vrtića, bili ste divni. Tu je Kroko Loko, tu je profesor Ivan, tu je Sirena Milena koja će podeliti mamama vodicu, jer su se one ovde, vidim, mnogo znojile. Kaži, mama Maro, kako ti se čini ovde kod nas? Ovde kod vas je super. Imate svašta nešto divno za decu i bebe, ali nije lepše nego u našem vrtiću Mačegar. Pa dobro, kod vas, pa dobro, ja to verujem. Ovdje je malo napadno za mame. Ali kakav je bio vežbanjac? Vežbanjac je bio super, ali mi smo u kondiciji i treniramo 24 sata sa našom decom. Ajde vi nastavite vežbanjac, a ja odo na pitanjac mozganjac.
ovom novom serijalu pod nazivom Vreme je za bebu takmičemo se u igri znanja o zdravlju i zdravim životnim navikama. Ali ćemo mnogo naučiti o bebama i zašto su bebe posebne. A moji takmičari su Veljko, Neda, Aleksandar i Milica zvana Milica. Beba kada se rodi, zuba ima. Pod jedan, jedan zub, pod dva, 101 zub, pod tri, 1001 zub ili po četiri, nijedan zub. Tri, četiri, sad. Veljko, kada se rodi beba, koliko ima zubića? Nema. Bravo, nema zubića. Izvoli, dobio si jednu mandarinu, curu finu. Drugo pitanje. Pravilna ishrana podrazumeva da se jede pod jedan, jednom, ali vredno, bogato i mnogo. Pod dva, kada se setimo. Pod tri, kad nas zaboli stomak. Ili pod četiri, potrebno je imati pet obroka. Tri glavna, doručak, ručak i večeru i dve užine. Tri, četiri, sad. Izvolite, Milice, zvana Mico. Jedan. Ha, Mico, ne bi se složio s vama. Nedo, koliko imamo obroka u toku dana? Pet. Tako je. Tri glavne i dve užine. Ti si dobila jedan limun, u stvari. Može. Izvoli. Hvala. Treće pitanje. Molim, kako ste kulturni. Treće pitanje. Za pravilan rast i razvoj, neophodan je kalcijum. Njega ima u, pod jedan, piletu, pod dva, u prasetu. Pod tri jagnjetu ili pod četiri kalcijuma ima u mleku, siru, jogurtu i kajmaku. Tri, četiri, sad. Mico, pod kojim brojem? Četiri. Tako je. Naravno, kalcijuma ima najviše u mleku, siru, jogurtu i kajmaku. Ti si dobila jednu bananu. Izvoli, Mico. Hvala. Najveći naš organ je pod jedan koža, pod dva kosa, po tri srce ili po četiri bubreg. Aleksandre. Koža. Koža. Bravo, legenda. Tačno si pogodio. E, a budući da si tačno odgovorio na ovo pitanje, dobio si Baby Boo. Hidrirani losion za telo obogaćen shea-buterom. Koja će tvoja koža da obožava. U pitanju je prirodna i organska kozmetika za bebe i decu. Bez alergena i štetnih sastojaka. Izvoli. Da. Idemo peto pitanje, može? Da. Beba čim se rodi? Kaže mama, pod jedan, pod dva tata, pod tri daj pare, ili ne kaže ništa. Tri, četiri, sad. Veljko. Ne zna da kaže. Ne zna da kaže. Bravo, Veljko. Ti si dobio jedan limun. I kao što ste videli, pobednik pitalica zdravih mozgalica je Veljko. Jedan veliki aplauz za Veljka, molim vas. Gaj, i pošto ste pokazali izuzetno znanje, tu nam je Čoko Fleka, koji je obožavao deli čokoladnog mleka naših prijatelja iz Mlekare Granice, koja je bez veštačkih ukusa, boja i zasađivača. Za pobednika glavna nagrada od naših drugara iz Fototapete Beograd. Dobio si kao nagradu, izvoli, to je tvoj voucher, izvoli. Dobio si nagradu Fototapeta, možeš da biraš. Pogledaj, molim te. Stavljaš u svoju sobu tvoje omiljene junake. I samo naručiš kod naših drugara. Nek si dobio i nagradu za tvoju sobu. Tu su zdrave tapete. Izaberi, koje ćeš? Hoćeš ovaj fototapet ili ovaj fototapet? Taj. Ži. Evo. Izvoli, Veljko. Drugari, a mi idemo dalje. Lepi moji, nadam se da vam je prijao ovaj početak serijala pod nazivom Vreme je za bebe. Meni je mama ostavila
kompletno sve šta treba da nabavim, dok kad se ona i beba vrati s porodilišta. Mačak, daj mi da si mi spremio, gde si metao? Ouu, da vidimo šta sve to ima. Ovo je... Ovo ti neki spisak. Šta kaže? Krevetac, dušek. Čebence, pelene, teta, pelene švedske, pelene obične, plašice, cucnice, ogradica, sto za povijenje, krema za kuzu, puder za kuzu, svakog kuka, vlazne vanalice, nosike kulica, vodi, benkisa, čarupice, kapice, skafander, makas za noge, vaga za merenje, ulje za telo, mleko za telo, fiziološki raspor. I ja, pa ja ovo ne mogu sve da pripim. Hajde, brže da ovo nabavimo. Brže da sve ovo nabavimo, da možemo. Ja prava kičma zdrava, sav sam u mišićima. Pogađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Prijatelj emisije Voda, voda, vodica.